iskreno, brate. Manji grupa do 8 članova. Nije zamazala dvoje. Slavna je zamazala čiza. A slavna je zamazala čiza. A zato nije skupa 35. Mora ovdje baš. Tako i treba. Pa to žal te. Nek si ti predstavnik, ali mi imamo kameru i trak. Mi imamo informista. Ne, on je predstavnik. Lacin dođe u Lucijeva. On je predstavnik. On je predstavnik gotovo iz Ukranta, ima 5 slavnova. A to ste vi? Ne. Ne, danas sam vas primio u članstvo jer vi ga nema smisla. Goran Gurmela zapije. Nema smisla da pričate tako, sad ste potpisali ste. Potpisali ste knjiž. Potpisali ste za uvod. Sviješ, knjiž ste dobili. Ne, vi ste dobili knjižice. Pa sad si biti na razljegu, guraš da vam podjanje, to se gaslo. Tamo žar ide. Pa to se gaslo. Pa kako gaslo, to je pravo, to je na dan pete. To pete. Mišele, šta ti veliš napraviti? Ne, vrati! Pa neka, da ti pokaže kako su nosili Marinci. Ne, tu, evo gledaj, kako pozdravljaju, gledaj. Hajde da zadovoljim mi kuma, evo. I ono, znaš, kao pozdravljaju, znaš. I samo ide, pozdravljaju, znaš da je sistem. Pozdravljaju. Ne znaš, da ti je dobro su pisat, evo ti, grude. Ovdje oni imao su džepove, znaš, i stave rum. A to kume ne može voliti. I samo čim podelja, ono ide samo u usta. E, voliku flašu, sad mogu čiča sisat. A treba čovječ sisaljka. E, peče mu se proizvode. E, ovo je dobro, dobro, dobro. Čiča, čiča, sad ja da vidim kak se vi ponašate kad ubacimo. Uvod. E, sam ti kažem, ovo, njegova trovačka, ova trana, će uspjeti izgledati. Ne, ovo je žao. Ovo sam žao peče. A ono je izbitno, znate ono je izbitno? Ono je tu u bližnju, ono nije daleko. Ajde iz uzmi noge, ne viš ti noge. E, stani, gdje me sad malo slika, jebi ga, kurac. A viš kak si stavili buku, ono nije pečeno. Ne, još. Kako ime je, Željko? Nije, Željko. Ono ništa, neće mi sada pečeno. Kum, čim vidi da je ispala neđe kost, mislim pečeno. Sad je pravo pečenje na žaru. Gle ono što bilo probušeno za noge. Buži, jel ti nisi, čuješ? Višnje. Nisi ga preveo u reformske, ja ne mogu to da shvatim. Odlično. Ko je jači, sad viću ja, ko je jači, da li je to jači kum, ili je jači buđ, rođak ili... Nisam, nisam koga, agi to da... Naprijed, paši, jari. Puca ovo, gledaj, sad ćemo gledaj. Evo, sad će, lazi malo. Prema lazi malo. Hvala. Jako, kao tvoj mentor, kao čovjek koji te uvijeka fino, dobro razumio. Hvala. Naučio te fino lijeganje, onaj sistem, naučio te... Sveća si rovna bio za prerad. Nema sad da si naučio sve. Najkvalitetnija rovna za prerad. Sam ti mogao ušti, a to je dobra stvar što si imao dobro uštelje. Sve fazone. Kupio ga. Ko može, pametan uvijek. Ne samo od tebe. Ma ne. Nema. Pametan uvijek. To je moj. A lud misli da sve zna. Ja. Ko me čuje ovo? Kaže ja, vidite, dao sam jednoj ženi koljicu, znaš, i kažem, rekao, ne donosim ja to nikako, tačno će otići posto pizdu, mašte ne uzeti koljicu. Kaže on, maznut je i donesi koljicu. Sram te, bilo, snima se to je. Nek snima. Rekao, kuma snima. To će biti cenzura, ajde. Rekao, znaš šta, rekao, nemoj to, što? Pa rekao, bolje njoj, nek mene. Kaže, nije, dobro i tebi njoj. Ne, bolje njoj. Kako? Pa kad trbite uo, a ti čaškaš prstom, kome je ljepše, ili prstu ili uo? Pa jebi ga, uo. Djec je čitra. Bečka filozofija, gledaj. Če nisi ti mrvjen, nemaš potrebu njesti. Čuje ti, čuje rokova. Čuje to bagna, a? Ne, ja sam velim da odlijeću, a mi ćemo se radovati proljeću. Vište kako ta latica drma, e. Sad se lovi ljudi, sad lovi. Ovi spavet momcoč. Nadam koji je popostio. Ove jeseni, kad si otišla. Sad će on nas hrati da vučemo tamo divlje svinje. Zadu ne pamti. Da onda daji za pitove. Vuteš na kalina. Kada sam ostao sam. Vište se, mi smo se. Jer nju je odbio dan, danima tiša lije.
pare. Isto. Obuze, tazne sam, sjeti se onog... Vano, može biti vlada. Takvima ko ti. Može slobodno izbaciti kamenčiće iz džepa. Jes. Dobro, mačko, znaš. Isto radite on kamenčiće iz džepa u prozor. Evo neko ide. Lazo, neće pa mi jedi. Moja popti još. Moja popti još. Moram raditi, nema gače. Ha, sunce ti jebem, bez gađa. Jesi bio vojne? No i tu. O jebem, i ja još makar skreće, makar ga skreće ovako. Šotu. Da, bom te budu. Samo mi nije jasno kako si Ragiba selio. A ja se naselio, maj. A ja s toga ne. Ali... A, je li tako bilo? Jeste. Ne, trebalo drugčije. A ja, a i njemu drago, brate. O, jeste. I ljudi, bi trebalo još drva ovdje? Malo je, ne treba mnogo. A? Malo bi opuče. To se može prigrtati u kuni. Fino se peče, zadovoljno. Ne. A ne valja ni pepećan, da kažem ja. Ne valja, ode mu sok onaj, bude onda suoparno. Ko gljiva, ko onaj pečurka. Pa mi uvijek moramo imati jednu grupu, jednog rovca, jednog ljevčana, par ovi... Župljana, jednog lalu, vojvođana. Nema toga. Evo ima snimatelj, ovo. Lala je? On zna bolje od nas to, jebiti. Sremski Mitrovic. Ovo stavu moji, jebiga. A, jele? Jesu moji, jesu. Po ženi moji. Pa da. A to je glavni, to je glavni. Jele? Ali on je... Pa kako vidiš, šta je ti? Danas imaju jako stvar u Lepenci, ovaj. Dosta... Jel danas? Nije gotovo. Lala, nije gotovo. A zašto mislite nije? Nije. Po čemu? Nije gotovo. Slušaj, Vitomira. Nije gotovo, sigurno. Sve popucalo, čovječe. Pa nije gotovo. Ispali ovi kukovi, ispalo sve živio. Molite, oni... Kakvi butovi još nisu. Ako je Janje u pitanju, on po Vrovačkoj liniji zna. Ako je... Zavuo. Ja nema ni blizu, ej, nema ni blizu, nemoj nema. Zavuo. Nema ni blizu. E, ova je pečena, ova. Eto čujem. Neki krivan. Znaš šta je pošto lažo? Krivan, nešto, nešto, nešto naopako, pa nemam 30 centi. Daću mu glavu. Budaj bas jebati. Nemam 30 centi. Daću mu glavu, jevi ga, nema veze. Hvala čiča, kao mentoru, kao svom. Nije pričano još, ej. Daću mu dat glavu. Daću mu to za uvo. Nemoj cijelu. Glavu od jagnjeta, jebija. A to, to, da, da, da. Ne, tako. E, nemoj lažo, nemoj to. Ispalo je. E, ljudi. Ovaj dio se prepeče, ovo ovdje, ovdje, ovdje. Ne. Nama nije malo mesa, ali se kaže. O ne, bude lijepo, no. Bude lijepo. Boji se nešto pregore. Bude lijepo. Pregore. Ne, plaza. Ne, sigurno što nije. Kume, živio ti me. Ona pleća je slomljena, pa zato ona ovako opučila. Poslova. Slomljena je, znam. Je ove godine tu i dogodne. Za 1. maj, daj mi ovo. Za zimske dane i tako. Može vi to mi reći. Gdje je ono pivo? Nije kome je namijenjeno, već kome je suđeno. Da potrećemo ono pivo u majku. Uzbune kakve, ovo smo opet. Jes. Znaš gdje je pivo? Koga ne? Daj za jednu pivo. Ja sve jedno računam, sve. A vi hoćete pit nešto? E, čik, profesoru. Pa kako pivo? Ja, to sam dobro, to treba da se popije. A vi, ako hoćete... Ono je da prodaš, ako neće popiti, potrošim bar. Ko je? Če da snabdija onu grupu i svoje prodam. Jel ne? Ali kaže da jebe, žale mi se. Nije. Žale mi se. Žale mi se. Već ste vi danas. Jebi, žale mi se. Vidjet ćeš kad se uzme ovo. Nije mi Medović, znaš. Ojača. Ojačamo se žali. Digitralno radi, hoćeš da pora. Kada zemlja se uvijek, kaže. Gledaj to, Boga to gledala. Kada mi ne pijemo, ona vam vrati ga i sve naplati. Ne. Znaš što će on reći? Ko otvara ovo? Gde otvorimo ovo, molite? Gde molite? Vi, ako vam nešto neštima, vi tamo prijavite se u pivu. Intervencija je tamo, da? Tamo, šta ću, ja sam samo donio. Ako nas nije sramota... Jes. Da. Je rodila vam šenica Bijelica. Živjeli. Jel? Da. Mačko za svoju grupu. Da. Je li neki Gavranova, polaču ovo? Ali on obračuna sve što je donio, nije važno šta je pojedinac što piveno. Jel? I vrati, kaže, sve je platio, jel ga. Ne kaže on drugi puta kada je nekakav prilov, ni lov, nego prilov. Kaže da ono ponese oponovo. Mi mislimo da nećemo ponovo. Nikad to kaže više nema. Znači mi ovo sve što platimo, ostalo su kuma vikendu. To je sigurnije, sigurnije. Hvalit se. Neka vam doprava, nek dojete drugo na poslije. Gdje ti je beta? Kako god hoćete. A izdvojit ćemo. Jedna pošto je pri kraju ovo. Kako god hoćete, ja znam koliko košta. Ne, on zna koliko te ja zaradim. Jes. A vi radite što hoćete. On zna koliko te ja zaradim. Meni ne ostavite, meni sve jedno. Mi samo pričamo, to je sve strašno, samo se cedlje izdavljaju. A treba i ambalažu, tiš uračunat. Sve živo. I auto u kome se dovezu, vrati. Lada, vozio, lada, upravo. Flaša, svaka flaša. Ino pećemo peče. Ino se peče. Na žaru se sa peče. Pa još malo, još gore više.
Još gore. Pa Sava neće ići. Još gore na taj put, tu brinu tuda. Pa moj plavi voda. Još još ne, ne tu. Nek plavi. Može, može, ajde. Nek plavi. Ajde. A neće voda u prvas. A malo na kraju. Može Sava dole. Ma da. Neće da se vidi. Nek plavi, jebi je. Pa propalo, propalo, negde. Još pa negde. Kupim vas. Gotovo, ovo je gotovo jebe. Kupim lovce ove, znaš. Nije, nije, nije lovce. E, hoćeš malo da seći vidim? Neću, neću. Ne valja seći. 12. I ovo prvo. Ne valja seći plavu. Dobro, dobro. Nije, pa malo je. Ne znam drugo uveš. Da, stop, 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 ne, šta? Evo ovako isneš i onda gleda... Pa da, ne trebaš, znači, nišan, ovaj, nišan, poravnaš ravno s ovim. I gledaj, i taj nišan uglede poravnaš ne, ne fali to ništa. Vata peče. Evo, ravno, to bude ono minično, nišan i pravo uglede. Na ovo vata treba i poslije bova, sad ti. Stav, metak. Na vatri. A bit će ko, bit će ko na sumu. Sada je pušte započe. Oći. Pritisni. Bit će ko na sumu skučeno. Evo data, iz ovog vodi maksimalno. A prije to sada onaj obarač prvi. Prvi, a skoč pušku. Sad skoč. Sprvo skoč. Gurndor jak. E, on sad potom samo znaš taj, ja bih volio da neko to zna, fino izdeći, da to sjeće fino. Ma ne, ja, sad pritisni ja, ajde. Ne, nije to. Prva gore je. Da, prva i. Nikada. Kada ljudi mogu glučiti na quest. Jer glučiti nije lako izdeći. Nije lako glučiti. Ma da, makar ne. Ima ja, ima kolče. Ma, kupio sam sad poljaka. Evo, pripio goru sve. Ono je malo što si hoće, ono sve bilo krvo, ono sve gore bilo pokoj. Ajme, staj nož, dobro. Ajme, sada, kako je tako, evo ga, evo ga, pobraći. Ajme, gotaj, skip. Evo ga, pobraći. Ajme, pa, laše. Pojel sam se na okreta jedem. Zato mi je čaj gotovo, gotovo jebi. E, svaka čast. Kujevo, meci ga jebi, ova presjeb, svak sjedio. Ne, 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 ne. Pino sjeć. Ovo, evo, evo. E, sad vi sjedite, odmahno sjedi sjećeš. Tačno, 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 tačno. Jačko, Lazo. Kume, ovako drzimo da je vođilo da ga poklopimo, tako će. Zastajemo u grlu, je. Dakle, nećemo više. Nema više. To je moja čast. Ovo je džaba. Ili nikako. Ja bi se pare. Jeste i to presali ovo jajnje. Baš tebo ti pijes paše. Ali, pa ti napravo, ali ja inače pojedem 30 dnjeka kada je presalja. Ali sad 2 kile presalja. Da je došao, ne daj nikom do kuće. Svi sa izrazbačo. Ne pa sam štio. Uzma je. Sve je. Da, da. Ma ima. Sad dobro, dobro je sad bilo. Sad ćemo baš ovo. Nije to po toj liniji. On je vrlac. Ja sam vidim, ja sam vidim, jel ti je pocija... A vrvac poslije radno vremena? Nije, nego sam prije i radnog i poslije i pio i uvijek to. Ako treba. Ako treba je Bogotio, nije to... To je ponos. To to, hvala. Sam dobro iskupo, dobro iskupo, malo je to ostalo. Ma dosta mozga u pušku. Nema, svinja ne, mnogo manje mozga ima nego ova. Kada nisu avijaci, kada su nekoj rovojskoj jedinci. Dobro kopa kod kuda. Jerac, koliko ja znam, jebore. Nisam znao snimče, nije nikad bio. To, vidi ga mjesec. Kurac, slušao sam baš jednom. Jerac, bio je nešto nagradnje, bila nagradnje. Prvo što je zemaljska. Ja sam bio u Zemaljskoj. Što vidjeti oni? Ja sam bio u Zemaljskoj. Helikoptere tvoja, tamo tvojci. Ha? Mila, jesi LPA? On nije potporučnik. Pazi, ja sam... Čisto raketne jedinice. Ne zovu čisto rakete, zovu se artiljerije. Ne da pojede, nego je bistva glava. Se priprema. Dobro, svaka čast, ali vidi se ipak da konkretan je, nema okolišavanja i tako. Ne, ali treba politički. Ne može se svako lopati. Nema potrebe. Kad bude trebalo predavanje držati? Da. Ako treba, on se oglasio. To manje vode. Nema još jedno. Guzara, guzara. Kruško. To sam provokao možda. Mi ćete da poslije boli ga stomak, daje mlijeko, koži, opičko, materno i... Pa i sebe lorda. Neki redosko. A nisi ovdje. Deka, deka, deka. Ajde, čovječe, lako je bolje. Pa ćeš ovaj to metkuj.